Я, света Параскева, устаем данас узору да призовем благодат Духа Светога над овим домом. Проглашавам да свака зидина, сваки прак, сваки прозор и свака врата буду ограđeni невидливим бедемом Христове љубави, који одбија сваки напад мрачних сила. Нека се светлост небеска уруши као река милости преку крова, да свештоудже носи само мир, хармонiju и безбедност. Господе, ти који си у древна времена поставлял стубове облака и ватре да воде своje избране. Постави данас ступ око нашег дома, ступ утехе кад нас тишина заболи, ступ наде кад нас страх загрли, ступ храбрости кад нам корак закаже. Нека твоя рука невидлива буде наш штит, кад решенđe изгледа далеко, и нека Твоже увучуе сваки уздах наше деце, да благословом утеши и врати радост. Света Параскево, посредуй пред престолом милости, за сва брачна савезе коđi овде бораве. Подари мужевима и женама смиреност у разумеванđu и топлину у опраштањu. Нека свака сваđа и сваки сумор проđe кроз млин молитве, да остане само брачка чврстина и узајамно поштување. Кад изговоримо речи у суде, учини да се претворе у речи опроштенđа. Кад нам срца изгубе нежност, нека те Твоje сузе милости поново обнављају. Господе, благослови нашег домачина и домачицу да свакинđихов кораку послу и бригама буде. Абавиен Твојом мудросću, нека читају знакове небеске волđe и нека изграде куću у којој се доброча и правда налазе на сваком кораку. Кад брожеви буду исцрпливали, мисли пошали им дах спокоја. Кад терет одговорности постане тежак, подигни их руком саосеч ханđа. Свети анđели, поставите се садака обудни, чувари на праговима ових врата. Кад сумња кукне тихо у краиштима срца, пошалите држач наде да ја разбиже као стакло. Кад санđа од демонима покуша да приступи мраку, нека ваша светлост пресече ту ноќ као плам, веќе не победе. Нека ваша присутност буде непрекидни ветар који носи мир у свака дворишта и коридоре нашег дома. Господе, отворкај сва наша чула за доброту, нека увече чежња за Тобом буде јаче од страха, нека нам ужутру прва помисел буде захвалност. Кад деца затегну рамена од неволје у школи, нека чују Твој позив да плачу у молитви, а не у понижењу. Кад се поврате куќи уморни, нека их дочекуе мир као мекани душек и осеќаж да су задоволđили највеќи захтев, да су уволжени. Света Параскево, докато тиже снова стоја затворене у орману наше наде шапни им, ти си безбедан, јер си ограđен, и као ветар излази из Твоје молитве, нека те речи убавижу уторак мира. Кад се кужица гледа у огледало сумње, нека види лице Божје заштите, а не сенку гриже савести. Господе, прогласивши овај дом огњем заштите, посади своје семе мира у земљу наших навика, да сваки усет глади за лошим вести буде преусмерен у глад за Твојом речју, да сваки позив неповерења буде угашен звуком наших химне хвале. Нека наш дом буде мали храм у коме молитва никад не чути, где сваки сад показуе време за амин. Господе, Ти који си поставил анđеле да чувају путеве Аврама, постави сада своје небеске чуваре на сва врата овог дома. Нека их Твоја сила држи кад ветар искушенја покуша да уđe унутра. Нека свако шушканđе сумња уđекне као срамота демона. Кад ночна тишина закланđа прагове мира, нека звучни млас
Твоже пажнje разбукта мраку прахне мочи, а сви страхови не стану као мъгла изпред зоре Твое близине. Света Параскево, посредуй за родителя кои брину о својој деци и дому. Упали пламен благодарности у njihova срца кад посао обтерети, да сваки осечај умора буде призив духу да обнови снагу. Кад броеви рачуна заплаше, шапни им речи утехе, жер Господ снабдева, све што е потребно, и нека се та реч претвори у благоразумно воđество. Помози им да разликуju измеđu онога што треба и онога што замажава, да их мудрост штити болđe од зидова окова. Господе, благослови сваки угао ове куче от дневне собе, где деле радости, прека кучних канцелария, где раде, да кухинже, где куважу и трапезарije, где се окупляю. Нека свака просторија буде олтар за молитву и захвалност. Кад демони безпiju у кабинету, пошали ветар духа да разнесе njihove навале. Кад сумња закуца на врата породичне собе, насмеши прозоре вере куджи никад не запаравaju. Свети анđели, поставите се као чувари срдачних разговора. Кад су речи оштре, учините да звуче као мекани перуши преображаја. Кад се реч осуде ухвати за уста, обришите ја као прашино молитве. Кад мрак слама топле мисли, раздвоđite je kao krila koja razorno gone zle namere. Gospode, ukrepi nas u svakodnevnoj molitvi. Neka svako Oče naš odjekne kao grom kođi rasтерuje облаке и здае. Нека сваки Бог je sa nama, bude štit neprobojan, jače od najcvrštske čestice praha sunčevog mraka. Kad neprijatelj prikrada se преку прага, нека уđe u hor glasa kuđi vapi, ti nemaš vlast i odleti prazan kao dah bez sadržaja. Sveta Параскево, ти kuđa si hodala kroz Лужеово земальске, zbilje podigni sada svoje molbe kao zastave pune vere pred nebu, kada luje procurkuju svjetovnim brigama, učini ih blagim повитарцем утехе. Kad налети демона на мрежу наших одлука, прикувай je на шпориту. Любови и кушанья да постане храна снаге, а не трулок страха. Господе, приведи нас пред мирно jutro као што приводи стражаре утами. Нека свака нова зора буде почетак наше обнове. Kad se probudimo i uzdahnemo, neka taj dah bude početak novog kruga zaštite. Neka svaki dan bude dan, kad smo obaviženi nevidljivim ognjem Tvoje dobrote. Господе, док ова молитва досеже свој врхунац и испуни съдъсва наша тела, душе и домове снагом небеске хармонije. Нека свака целиже у нашим телима оджекне химном живота. Нека сваки орган буду штит od bolesti, neka svaki dah bude pesma zahvalnosti. Pušali svoj duh kao most između naše kreacije i Tvoje kreativne mudrosti, da nijedna nesavršenost ne ostane nepopravljena. Sveta Параскеву, Ти која си преживела нападе злих духова и остала непоклекнута, учврсти сада темелје, ове молитве као што се темелји зид чуване тврđave. Kad se demoni pokušaju vratiti, neka ih pogodi trzaj Tvoje vere i neka budu zganđeni kao osušene grančice pod mlazom rekavih prilika. Kad bilo kakav napad zakuca na radni sto ili dečju stolicu, neka bude odbijen kao oluža od tvrde stene svetlosti. Gospode, blagoslovi. Sada završni čin naše porodične zajednice, obrok, razgovor i molitvu kojom zatvaramo vrata i otvaramo srca. Neka ta plata mirnoće bude rezervisana kao poklon koji se ne troši, već množi svakim uzdahom. Amina.
Нека сваки загърля и носи мир коджина джачава, сваки ударац безнаджа, а сваки осмех буде тачка у наши молитвени низ. Свети анджели, посадите са да семенашек мира у сваком углу свих суседних домова, jer защита коджу призивамо нека буде као река, изобилджа коджу други могу гледати и у коджой могу пити. Нека наша куча као светинджа сталне молитве и мира, постане пример усталим домова, да Бог есте щит живок народа. Господе, као що си обечхао, идем са вама свакога дана до свършетка века. Нека та реч проектуе свою светлост на наше дане као сяйна лампа, що никат не престае. Да гори. Нека сваки дан носи новоячину Твоđe заштите, сваки месец нове чудесне доказе Твоđe верности, сваки тренутък присуство духа. Светуга, света Параскеву, предаjem Твою и небескoj стражи, сва имена коя живе под овим кровом, от най-младжек детета до най-стариек прародителя. Нека сваки от них усети у коме тренутку да са ограджени не само зидом от цигле, веч бедемом молитве кожа иди над простором и временом. Я, света Параскева, устаем да нас с зрацима ютарник сунца, умислима и призивам свой печат са неба над товим домом. Проглашавам да тче сваки, зид бити утвърден огненим бедемом Духа Светога, да сваки прак буде осигуран крилом небескog чувара, а сваки прозор обрублен светлощцху, непробойнак мира. Нека се чудотворна сила Твоđe близине утопи тамни мрак, ураним сатима. Да сваки дах нашек дома буде, амин, неразкидиве вере, Господе. Исусе, Ти коđи си рекал да си врата за оне, коđи траже уточище, отвори овде своя врата благозвучно и несъобърчайно. Нека свака туча, брига ума остане ван прага, докле год се окучи чуже шъпът молитве, зли духови нечеđe мочи и обичи, нека наше речи катих изговара му буду, куванице мира, а не зарджале стрелице страха. Кад корачамо ходницима, нека наши кораци звуче као химна сигурности коđa пада и стачака, молитвено го пита. Света Параскеву, посредуй пред престолом милосърđа у име оних коđи воде овај дом, мужева и жена, родителя и деда, коđи ложе огнжище, подари им да виде сваки проблем као прилику за дублю молитву, не као знак да улазимо утаму. Нека нджихове руке кад куважу оброк, буду руки анджела, коđи разтварaju глад демона, и нека свака чаша воде буде благословена каплюм небеске радости. Господе, благослови стилове коđи прекривaju наша задатка, от кучних послова до посете тржища. Нека свака флаша воде, свака марамица, сваки мали покрет врата буде обавижен молитвеним дахом, коđи отбия сваку мрачну намеру. Кад пружимо руку да зграбимо кваку, нека taj додир буде као додир анđela, не као упозоренđe пакла. Свети анđели, поставите ваш štит oko dnevne sobe, oko kuhinđe, oko dečjih soba i radnjih kutka. Kad najmlađi još uče koračati, postavite mekani za stor milosti u slučaju pada. Neka njihove nebeske pesme odđekuju kao brana protiv demona straha. Kad стариđi pevađu pesmu sečanđa, neka vaša ruka toplena de bude kao štap upornosti, da im hod bude snažan i raščišćen. Господе, приведи све нас пред олтар благодарности на момент kad светлост замени сумрак, kad smo забринути, kad махнемо руком демонима, kad узвикнемо «Ти си с нама». Нека свака ноч, kada se ptice utehe vrate u gnezda,
Буде увена венцем мира, куджи никад не венули, света Параскево, ткай съда свою небеску, мрежу изнад крова и око темелja. Нека свако ломлjenje материалnog стъкла, прозора или огледала, буде поплачано непробойным завесом душе, коя не плаче. Kad бура портрира наше зидове, нека ваша молитва буде песма, koja odbija svaku buru. Господе, укрепи ове зидове са теменом камена вере. Kad se duše trese mrak земальских брига, обуци нас у Твоже огнje и пушалji ветър поддръжке да разнесе сваку трулу сумню. Нека наша куча буде жив стан, не мъртво зиданже, стан изпунжен животом Твоje речи, не оним, що корача, веч оним, що стално стожи. Свети анджели, станите као чувари речи, като сетимо да шепучемо лажи у себе, ветер ваших химни, нека их отнесе у непостоечке. Kad se pokuša vražja misao, uključite u našu molitvu, pošaljite šalo proštenja i nadu, da odbacimo bilo kakvu rđavu notu. Господе, u trenucima kada tražimo utočište, na jastuku straha, neka osjetimo mir kao vreću perđa Duha Svetoga. Kad nade zataže, pošalji sveti grom. Ja sam s vama dokle god ulicuje vaša molitva. Kad Будан bismo podigli preko noći, neka glava ne počiva na kamenu samoće, već na jastuku zahvalnosti, Sveta Paraskevo, sad krenite kroz korake naših planiranih dana. Ukupite sva vrata koja se otvaraju za posao, školu, dom i prekrijte ih nevidljivom zaponkom blagoslova. Neka svaki prelaz izunutра u spoljašnjost bude prelaz iz opasnosti u пространство Tvojeg mira. Gospodje, посади у наше дитинje руke iskrenu veru da testiraju sva svoja osjećanja kroz molitvu, ne kroz stravu. Kad dete panično pokuša da pobegne u mrak, neka vaša svetlosna ploča budu vrata pesme. Ne boj se jer si ugrađen. Sveti anđeli, tražite svaku bruku разочаренja u našem домовima i prikavajte ju pod krovlje radosti. Kad satovi padaju u trulje пропаданđa, i заберите тренутke, вери као каваница незаборавног Евтина и какого пладног заштитника.